Dobro jutro, negdje posle 9. Naš pratilac, saradnik na portalu Slobodan Đorđević nam je poslao jutros ovo i rekao da od pre neki dan je ovdje odron iznad Crnoklišta, da je jutros kada je prošao to bilo mnogo veće. I evo ja sam ovdje, sad ću vam pokazati kako je, zvao sam jutros preuzeće za puteve, rekli su mi da oni znaju za to i da se dogovara sada šta će da se radi. Eto to, pa evo pokazat ću vam kakva je trenutna situacija. To je na onom alternativnom putu. Pogledajte, i ovo zaštitno je puklo. Ta masa zaštitna, kako je zove. Zemlja je krenula. Kad krene zemlja i voda, to niko ne zaustavi. Za pretpostaviti, evo ga, puklo i ovdje. Neće valjda žučka sad. Evo to. To je ova zaštitna masa, kako se zove to. Što je puklo. Evo taj, pogledajte koliko je to. Gdje bi osvoj. Čak i ovo od ozda podiklo. Kad će to da se sanira? Pitanje, ja ću obavestiti naravno i Dušana Mijuka. Ladno je do zla boga. Evo, pogledajte. Evo je koridor dole. Gore je mreža ostavljena koja ništa ne može. Tu ima i armatura. To će brdo od ozgo da se svali. Ne daj Bož. Gledajte dok je palao. Ovo nije dobro. I ovdje je puklo.